prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Nova avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moja drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Matene, pazi sad ovo. Ljudski mozak proizvodi struju. Lele! Možda veruješ. Pa vidi ovo. I to dovoljno jako da napaja silnicu od 23 vati. Jao, majko moja! Pa ja sad kad počnem da učim, imam da osvetlim Novi Beograd, Staru i Novu Pazovu, da ti kažem. A kad ću da učim? Pa evo sad ću, bre! Ma evo sad ću da učim samo da idem prvo s drugarima na vežbanjac. Da nabacim čarapanjac i patikanjac, odo na vežbanjac, a onda ću učanjac. Veruj mi, veruj mi. Evo tebi enciklopedija, drži ovo, odo ja na vežbanjac. I šta kažeš, Vaso? Iako si zvezda sportskih terena, ti najviše voliš košarku, a? Vidiš li to, profesor? To je sjajno, doktore, zato što danas baš imamo vežbu koja se zove baratanje sa loptom i to je uvod u košarku, u sjajan sport koji je sve više popularan među decom. A ja ću pomoć da pozovem naši drugari iz Sportiksa koji će se bolje upoznaju sa ovom odličnom igrom i sa pravilima. Sportiks Kids! Zdravo, drugari! Danas ćemo učiti sport koji se zove košarka! Treneru, je li to onaj sport što treniraju žirafe? Ne treniraju samo žirafe košarku. Sve životinje treniraju košarku, čak i naša prijateljica Kornjača Mila. Da li je presudna visina u košarci? Naravno da je bitna visina, ali ne i presudna, drugari! Evo, drugari, ja sam živ primjer kako visina nije bitna. Ja sam bio najbolji šuter za 3 poena na ostrvu. Zvali su me Bogi Bogdanović brat. Da, Kiki, samo što je košarkaška lopta veća od tebe. Da, Kiki, svi ti verujemo. Ali moramo sada da se koncentrišemo na trening. Idemo na basket. Sada će nam Rex pokazati svoje znanje iz košarke. Izvoli, Rex. Spreman sam za NBA, treneru. Odlično, Rex. Hajde sada da vidimo kako će se Deksi snaći u košarci. Naravno, treneru. Sad ću da pokažem Reksu šta je prava košarkašica. Hopa, mjau, hopa, mjau, mjau, hopa. Bravo, Deksi. Bila si odlična. Svaka čast i tebi, Reks. Ura, bit ćemo najbolji košarkaši na ostrvu. Da, ja ću biti kao Bogi Bogdanović. Okej, društvo. Danas smo vežbali kako se dodaje lopta u košarci. A sada da vidimo vas. Hvala našim drugarima iz Sportiks Kidsa, sa kojima možda se družite više na njihovom YouTube kanalu i na ostalim društvenim mrežama, a mi krećemo sa vežbanjem i sa košarkom. Drugari, imamo jedan poligon ispred nas i za početak samo ćemo da vrtimo loptu oko glave. Idemo, trčimo između svih čunjeva, lagano trčimo i kada dođemo do kraja vodimo loptu i dajemo sljedećem u koloni. Da li smo spremni? 3, 4, sad! Sada ćemo, kada trčimo, dokrećemo loptu iza leđa. Lopta je dole, kotrljamo samo prstićima. Drugari moji, a sa njom dobra muzika
uvek se čuje, ali pored muzike i vodica tu je. Tu je moja drugarica Milena Sirena, koja će vama da podeli vodicu posle treninga, a ja odoh na Lizanjac. Koni, Pelistina, ti svaki dan nešto učiš. Ja bih se smorio od ovolikog učenja tih enciklopedija i tih knjiga. Ja bez tebe nikad ne bi mogao da sastavim ova pitanja za kviz. Hvala ti puno za pitanjca. Ja ću sad da krenem. Hvala ti puno, Koni. Ju, kako je ona pametna, čoveče. Kako je ona pametna. Drugari, jel možemo da krenemo sa kvizom? Da vam predstavim prvo naše takmičare. To su Tara, Mitja, Veljko i Una. Prvo pitanje. Celer je, pod jedan, aktuelni golman Partizana. Pod dva, vrsta voća. Pod tri, vrsta povrća. Ili je celer vrsta kolača koji se priprema za Božić? 3-4 sat. Kaži, Una. Povrća. Bravo, odgovor je tačan i ti si dobila jednu jabukicu. Hvala. Idemo drugo pitanje. Hokej je sport čiji igrači na nogama nose, pod jedan, patike, pod dva japanke, pod tri sličuge ili pod četiri samo čarape. Izvoli, Mitija. Pod broj jedan. Patike. Pa ne baš, hokejaši ne nose patike. Veljko, kaži koji broj? Pod brojem tri. Bravo, Veljko, odgovor je tačan, oni nose sličuge. A ti si od naših drugara iz Brink Kidsa dobio jedan poseban poklon. Možeš da zamisliš 20 poklona u jednom poklonu. I to nisu neki predmeti ili stvari. To je 20 avantura i doživljaja. Ti samo otvoriš ovu kutiju i izabereš. Recimo, da li hoćeš da odeš do radio stanice, da vidiš da li u radiju postoje mali ljudi, ili hoćeš na aikido, ili na klizanje, ili na heliodrom, ili da vidiš erupciju vulkana, ili da odeš do nekog muzeja. I mnogo što šta tu nama drugari iz Brink Kidsa nude. Izvoli. Idemo, drugari, na treće pitanje. Da li ste spremni? Da bismo bili zdravi, potrebno je da redovno jedemo. Pod jedan, hleb i kifle. Pod dva, voće i povrće. Pod tri, slaninicu i čvarke. Ili pod četiri, torti i kolače. 3-4 sad. Izvoli, Mitja. Pod broj dva. Voće i povrće. Bravo, Dušo. Voće i povrće, ti si dobila jednu bananicu. Hvala. Idemo četvrto pitanje. Ruke se peru. Pod jedan, na Kukovo leto. Pod dva, Ivkovu slavu. Pod tri, čim uđemo u kuću pre i posle jela i obavezno posle upotrebe toaleta. Ili pod četiri, ruke se peru samo kad primetimo da su nam baš trokave. 3-4 sat, izvoli. Tara. Čim uđemo u kuću. A čim uđemo u kuću, žiri? Odgovor se prihvata, znači kada uzmemo u kuću prije jela, poslije jela. Evo, izvoli jednu jabuku. Hvala. Idemo na peto pitanje. Voda koju najbolje piti je pod jedan savska, pod dva dunavska, pod tri izvorska ili pod četiri gazirana. 3-4 sad. Izvoli, Veljko. Pod brojem tri. Tako je, izvorska voda. Bravo, Veljko. Ti si dobio jednu mandarinu, curu finu. Izvoli. Pobednik današnjeg kviza je Veljko. Jedan veliki aplauz za Veljka, molim vas. A Veljko je prvo nagradu dobio od naših drugara Voda, voda, vodice. Da vidimo šta si dobio, Veljko, ovdje. Jaj, meni se čini majicu Brad Kita. Pogledaj. Pa si dobio ovdje neku svešćicu, vidi. Pa ima tu još puno poklončića. Evo, izvoli, Veljko. Izvoli, drži ovo, sine. E sada, Veljko, od naših drugara iz Fototepeta Beograda, od Crkija, si dobio jednu posebnu nagradu. A to je, Veljko moj, jaj, fototapetu za tvoju sobu. Vidi ovo. Opa! Kako je lepo. A Srki dođe kod tebi i zalepi ti ovaj fototapet. Ali ne samo u tvoju sobu. Srki ima i fototapete i za igraonice, i za školice sporta, i za restorane,
iza, možeš zamisliti iz one dečije diskoteke, ima za šta god hoćeš. Evo, izvoli. Izvoli, Veljko. A od naših drugara iz Sportix Kica si dobio posebnu nagradu. To su drugari koji imaju jednu veliku misiju, da edukuju decu o važnosti sporta i sve kako treba da se trenira, kako treba biti fair play u sportu, kako treba da se hranite, sve i o zdravoj ishrani i o mnogim drugim stvarima. Kompletna edukacija. Od njih si dobio, pogledaj, majicu, tu ima i dukseva i majice sa njihovim junacima, pogledaj. A za više informacija može da vidite na sportixkids.com. Izvalite. Hvala. Malim. A mi, drugari, idemo dalje. Joj, macane, vidi sad šta piše. Sedenje svakog dana 11 sati više značajno skraćuje život. Au, kuku, macane moj, dosta sam učio. Odo ja sad u šetnju. Ma idem u šetnju, neću da mi se skrati život. Evo, tebi ovo sutra ću da počne da učim. Ćao, macane, odo ja. Leđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelji misije, Voda, Voda, Vodica, nova avanturica.